I vas da pohvalim ovo na početku. I evo da vas pitam odmah. Da vas pitam odmah, evo znamo da vas prijateljstvo veliko već za Lepu i neke lepe stvari, da vam je bila idol. Kakav je osjećaj, evo, njen, da kažemo, prvi ovako veličine koncert, da kažemo, poslednji? Imala je Lepa, za centru sam je takođe bila gost pre izvesnog broja, tako da, naravno, mene za Lepu veže prijateljstvo, pre svega i ono što je najbitnije, zahvaljujući njoj, ja sam počela da pevam ovako profesionalno, da kažem da zarađujem parice. Šta očekujete od večerašnjeg koncerta? Vidjeli smo da su ljudi došli ne na vreme, nego i pre vremena, neki su putovali i 10 sati da bi bili ovde večeras. Da li danas mlade zvezde mogu da imaju ovakvu publiku i da ovoliko traju kao što to radi Lepa, a i vi? Ja ne znam da mladi, naravno, pevači imaju, tekako imaju publiku, što je dokazuje ova Aleksandra Prijović, naravno, ali ono što je bitno, Lepa je jedna jedinstvena. Ona traje tolike godine, ona je naš pevač, može se nazvati evergreen pesama, tako da Lepa je jedna divna osoba, divna žena za koju me vezuje mnogo uspomena, divnih trenutaka, divnih koncerata. Ja sam radila sa njom u vreme kada sam počinjala i kada se radilo po domovima kulture. Sa onom bude od 5 koncerti pa od 7. Putovali smo jako puno zajedno, čak sam ja u to vreme vodila svoju čerku malu, ono kao nemam gde da ostavim, neću da ona plače, pa smo je onda vodila i tako nam je bila kao neka maskotica, ali dobro, Lepa je moja kraljica. A šta je ono što ste od nje naučili? Ne mora da vam je ona rekao, ne mora da bude savet, nego šta ono što Lepa ima da ste vi, na primjer, primenili u svojoj karijeri? Da li je nešto vezano za pevanje, za stav, za bilo šta? Pa može se reći stav, njen stav. Mislim, prvo da vam kažem, nekako generacijski mi je približnije da posmatram tako neke pevače poput nje i poput kolega koji su večeras ovde, nego da sad izigravam tinejdžer. Potpuno mi je normalno da mi ona bude nekakvi parametar za uopšte i muziku, s obzirom da se ja i bavim neku drugačiju vrstom muzike. Meni je Lepa nekako posebno u svakom smislu, u smislu muzike i u smislu njenog duha, s godinama ona je postala sve interesantnija. Hvala vam puno i lep provod večeras i srećno. Hvala i vama, uživajte i vi na koncertu i poljubav za sve vaše. Hvala.